Ako lajkuješ ovaj video i pretplatiš se na kanal i uključiš notifikacije, u idućem otvaranju kutija dobit ćeš novog Brawlera koji dolazi u novom Brawl Passu. Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanalu. Evo nas u definitivno najjačem serijalu koji sam ikad ja sam pokrenuo, jer nisam nikad vidio da je neko ovo na Balkanu napravio. Ukoliko jeste, slobodno napišite do komentar, bukvalno se neću ljutit. Uglavnom, 5 vrsta igrača, a sad ću jednostavno napraviti od toga malo veći serijal. Inače, prije nek što su mi ukrali kanal, imao sam dosta više klipova koji su svaki prešli preko 100.000 pregleda. Čak i ovaj koji sam nedavno napravio, točno ima već 2-3 mjeseca da sam napravio taj video. Blizu je 100.000 pregleda, tako da odlučio sam nastaviti sa ovim serijalom, tako da dole u komentar napišite koji želite da vidite još 5 vrsti igrača u kojoj igrici, tako da komentar sa najviše lajkova ćemo izabrati, tako da pozovite prijatelje da vam lajkuju komentare kako biste jednostavno vi bili u idućem videu. Uglavnom, 5 vrsta igrača u Brawl Starsu, lajkujte video, pretplatite se na kanal, uključite notifikacije i uživaj. Kidare, uopće ne razumiju kako igra funkcioniše, međutim tu su da vam pokvare svaki game. Čekaj, šta se čitava, ovdje 100% obalam, vidi. A što sam ja zapobao sa krovom i sa Penny ovdje? Gle, ja dobijem ovog zadnjeg i ja sam moram sa njima igrat, jel? Vidi ovo, a zašto mi se tamo ne vidi ovo? Ne, ali oni su, ali ti si kriv, krov, ti si kriv. Ti si najlošiji legendari igrač. Daj, hoću gore, čekaj, stani. Ne, a ovo je hakuje. Hakuje, babo, hakuje. A de? Čekaj, sad ću vas sve pobi. Sad ne ste znaš šta vas je snašlo ovdje. Gdje su sad? Gledaj sad ja ciljam. Što ovo neće da dođe do njega? Ne. Ali zašto neće da dođe do njega ako sam stisnuo? Mogu se porta do njih. Evo ga. Ne, čekaj. A ne, ovo samo na blizinu radi, alo. Evo ga ćemo ubiti. Čekaj, sad se porta. Htio si me ubiti, hoćeš. Čekaj. Ovi su moji teammate jako loši. Evo vam. To je to, idemo. Evo nas, vodimo. Gle, ma šta se, ne možete vi me ništa. Bam. Ne. Ne, a šta me je pogodilo? Kako me krov mogu ubiti ovdje? Dobre, pobjeđujem ovo. Ne, kako ovo sad? Čekaj, bolan. Ne, čekaj, koga sam ubio? Nisam nikoga ubio. Ovo je moje. Ne. Dobre, evo ga, ne. Ali kako? Pa zašto vi igrate sa mnom? A zašto ne dobivate? Ovo nije fair. To je ga pobjeđujem. Kako opet ne pobjeđujem, bolan? Ne, pa šta si spor, ova igrica ništa ne valja, ono. Vidio. Uaj! Zašto? De, 15-0, ne, hoću stiću dogo... Ne. Jedan mod. Liku igra samo jedan mod i nikad ne želi ništa drugo probati dok mu to ne dosadi. Čekaj, znači, Gem Grab, pa zašto ja Gem Grab još nisam odigrao? Znači, Gem Grab, nisu oni bezveze postavili tu Gem Grab, da on konstantno tu stoji, znači konstantno, solo showdown i ovo. Znači, jednostavno, najbolji mod što postoji, znači Gem Grab, znači ništa drugo osim Gem Graba. Znači, tu sam postao toliki pro... Ali kako on mene može ubiti, ali nema veze, znači sad ćeš da vidiš kako, ma gdje si bolan pošao, pa ja sam tata ovog moda, pa ne možeš ti protiv mene bolan da se, vidi ga, ma šta ćeš, ma vidi bolan kako te dominiram, pa ništa mi ne možeš, ej bolan šta je ovo, ne smijem da izgubim na svom modu, nećeš, a. Ovo neće niko da očekuje koliko sam namazan samo. Ahaha, Jesse Balan, mo Jesse ba došao, ti si na moj mod došao Balan, deba bježi tamo vad, smiri doživljaj drugar, ne možeš, ja imam 9 gemova i ne mogu da izgubim, ne mogu znači da izgubim na svom modu, pa to bi bila sramota znači da ja izgubim na svom modu, idemo još jedan da uzmemo. Ej, ma, jao.
Jao, jaj, kako volim kad pobjeđuje nas. E, ali Jam Grab, ja sam kralj Jam Graba i to je to. Najbolji mod što postoji, znači najbolji mod. Znači ne postoji bolji mod od ovoga, znači ne postoji, znači ne možeš da izgubiš, znači ne možeš, evo šta ćeš ti sa, evo opustio sam ruke, ne možeš da pobjediš, ne. Trickshotter, lik koji se ponaša da zna sve trickshotove na cijelom svijetu u Brawl Starsu, međutim, to mu nikako ne ide od ruke. A šta će ovi sad, pa jel oni znaju koliko sam ja samo spreman sad ovdje, znači daj tu lop, daj da ti role pokaže neki trickshot ovdje, pa dođi vamo Balan, da, gledaj, če ćeš Balan, ma če ćeš, stani Balan, vidi, pa ne smiju oni više da ne smiju da me napadnu koliko sam jak, sad ja još jednom i njih se ovdje pridružim i to je to. De Bolan, dodaj malo taj zid loptu, ali zašto ne opali, zašto ne dodaš od zidi da meni pomogneš ovdje. Sad sam moram ovdje izlači pred njima. Ne, pa stani, pa di si ti, pa gdje ćeš, gle sad ovo, sad ja ovako dodam i on će doći do tu, ja ću njih da iz... Ali nema, to je zato što znam trickshota, znači zato što znam trickshot. Sad bi ovaj trebao da doda. Oš razni, a jao, ja mislio Shell igra sa mnom da raznese, ma tako je, gle sad, idemo, ne, ali ne smije se to radit, ma djećete, gle sad ovo, da odmakni, gle sad ovo, ne, ali zašto si mi ukro, evo, ja, ovako kad ja igram sa glupim ljudima, evo šta se desi, evo, i sad će ovaj mene ubit ovdje, ono, nije pošteno. Bravo, tako je, ne mene udarat. Čekaj, sad ću ja dodat, gledaj sad kako ću dodat. A, ne, ali ne. Dođi. dođi. Ne možeš, ali ne možeš mi pobjeć koliko sam samo jak i dominantan. Gle, ovo, ma ne možeš. Zašto ovaj mene dodao? Možeš mi dodat legendu ovdje od zid mi možeš dodati, to je to. Ne može protiv mene niko. Tako je, gle sad dodavanje, znači, gle ovo, pa ko ovo još može, ne, a kako neće, kako ako sam namjestio od zid, ono, šta je tu problem? Nećeš, idemo prema gore, od zid ga moramo roklin, tako je, gle sad ovo, sad od zid, znači, ma ne može. Ma bravo, dodaj, da neki trickshot za kraj, idemo trickshot, ali dodaj da odradim trickshot za kraj, zašto sam ušao u Brawl Ball nego da radim trickshotove, ono, ne, sva sreća što sam koristio trickshot da ovaj lik zabije, na kraju meni ukrade kila, ja sam sad posao odradio, uradio trickshot i šta si ti uradio, zabio go zato što sam ja uradio trickshot, jel? AFK igrač, to je definitivno najmrži lik u cijeloj igrici, a i sami znate zašto. Uđete u game i vidite da on samo stoji na mjestu, a šta on radi, bolje da ne znate. Low connection leak ili vanga leak koji ima jako lošu konekciju i nikad, ali nikad nema dobar internet. Nadam se da niste jedan od ovih. E pa šta će mi odabrat? Ajmo Bibi, znači danas sam spreman da ih pokidam, znači nisu svjesni šta će ih sad snaći. Znači dođite vamo, šta laguješ brate, ono aj uđi, idemo, aha. Brate, šta laguješ više, slomit ću te, dođi vam, šta laguje ovoliko, brate, jel ovo normalno, šta je s ovom igricom, znači jel puno tražim, gle ovo, šta laguješ, ovo, ova igrica ništa više ne valja, znači ovo je postala totalna katastrofa, gledaj ovo, znači ja se ne mogu pomjerit, znači ja se, vidi ovo, znači ja zamahnem ono ništa se ne dešava, zbog čega,
Zašto mi on... Pa daj, brate, ali moguće. Gledaj ovo, znači ja stajem svako pola sekunde. Ne. Vidi ovo! Šta je ovo, bolan? Ne! Ej, ha, ubio sam te. Vidio ovo, 3 dana poslije, ma ja. Šta je problem ko u meni, jel? Uvijek problem u meni, nikad od njih nije problem. Vidio ovo. A da ne, udari ga, bolan, pa udari ga, jel puno tražim. Pa jel puno tražim. Vidio ovo. Ne. Ma ti si moj, bolan, ma ti si. Moj, pa, a skoliko ti treba da ga udari? Pa udari ga, udari ga! Pa treba ti 3 dana da ga udariš, idiotu, vidi ovo, nikad dođi do gore, majko mila, pa što se meni ovo stalno dešava? Moš ga ubit? Ne. Šta se dešava sa njihovim serverima, ono, pa šta vam je, jeste vi normalni? Uglavnom ekipa, ukoliko ste uživali u ovoj epizodi, ukoliko želite da vidite u drugim igricama 5 vrsta igrača, brzo lajkujte video, napišite dole komentar igricu koju želite, a i dalje komentar sa najviše lajkova bit će u idućoj epizodi, jednostavno tu igricu iduću snimamo. Uglavnom, hvala puno što ste gledali, ostavite lajk ako vam se svidio video, ostavite dislike ako nije i napišite komentar što vam se točno nije svidilo da mogu jednostavno popraviti u idućim epizodama. Uglavnom, da ne ljubo više, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi. Rotat, adios ekipa.